sad i da živ, jer mu je život bio strašno siv. U sivom dvorcu, pored sive reke, davorio je svoj smajevski vek. Kada za neko kažemo da je vredan kao mrav, onda to znači da ističemo marljivost te osobe. A kada kažemo da je vredan kao mravić, onda to znači ne samo da je marljiv, nego kreativan i pun entuzijazma. Mraviće smo posetili baš u jeku priprema za jedan važan događaj, a to je naravno već tradicionalna njihova klincijada. I mogu vam reći da oni već imaju ozbiljno iskustvo u ovoj manifestaciji. Pa bio sam plavi zec, a sada sam zmaj. Šta je bolje, plavi zec? Pa sve jedno mi je. Šta je radio plavi zec? Pa pričao francuski i bio sam još i boban. Šta je to? Pa to je neka predstava gdje moram da budem u kafiću. I... A Uroš je bio žikica. Kaži mi, ove godine ćeš biti zmaj. Da. Ćeš biti strašni zmaj. Da? Ja ću biti druga glava. Koliko glava ima taj zmaj? Pa sedam. Zbog patuljka. Dobro. Zbog patuljka imamo šest glava. Šta će raditi ta glava? Kako će nam raditi? Pa, sleteće zmaj na zemlju i on će kao patuljak ovako zaleđen, ne znam kako zaleđen ili... Pa na zmaj sleti i onda kao kruži oko njega i pušta vatru. Pripreme za sada teku po planu i radi se punom parom, jer za jednu ozbiljnu predstavu treba da se pripreme glumci, ali se moraju obezbediti i kostimi. Pa pravimo zmaja, pravimo haljine, pravimo ogrtač, pravimo kapu, pravimo kišobran, pravimo... A za koga su haljine? Pa za nas. A šta ćete biti? Snežane. Bravo, to ćete biti puno snežana. Sedam. A zmajeva? Sedam glava. Mravići nam ne otkrivaju baš sve tajne, ali su nam ipak otkrili neke od likova u njihovoj predstavi. Sedam. Snežana žena. Jedan patuljak tuljak. E, ove godine će mravići imati jednu vrlo interesantnu predstavu. Predstava se zove Patuljak tuljak i sedam snežana žena. I to je jedna koreodrama u kojoj smo svi zajednički učestvovali, kako u izboru muzike, tako u koreografiji, tako u kostimima koje deca rade. U stvari radimo zajedno sa njima, oni farbaju materijale, lipimo šljokice, evo sad šijemo i dugmiće za isto jedan detalj u predstavi, recimo pravimo odeću za zmaja, to sve radimo zajednički u okviru aktivnosti u vrtiću. I to ima zaista puno draže zato što deca učestvuju u kompletnom procesu rada, a to je najlepše od svega. Jer ovo je najlepše, lepše od onog samog nastupa. Prijatnije za nas. Deca kažu da će zmaj biti strašan. Hoće zaista da bude strašan? Zaista će biti strašan. Nećemo da pričamo, ali moramo pripremiti publiku. Šta će Jovana biti u ovoj predstavi? Pahuljica i narator. Šta radi pahuljica? Pa ona... ovo, kao još kad kraljica ovo uradi svojim štapom, onda pahuljice dođu i ovo rade još više zaleđuju patuljke. A reci mi, ti znaš znači šta radi narator? Objasni drugoj deci koja ne znaju šta je to. Pa narator je nešto kad radi, nešto kad... kad hoćeš da... da prepričaš deo te predstave? Da.
čemu se radi, je li? Da. Dobro. A šta rade kukuljice? Kukuljice ova... da se spuštaju dole i dole. Majevski bek. Pa ja ću biti narator i bit ću kukuljica. Ti ćeš isto tako raditi isto to što je Jovana objasnila? Da, Vanja, ja i Jovana isto radimo sve. Jel kukuljice nešto pričaju? Ne, one samo ovako radi, da kao da ga zaleđuju. A to je nešto kao da priču, je? Pa da. A koga zaleđuju? Patuljka. Nijedna uzbudljiva bajka ne može proći bez Zmaja. Saznali ste tek toliko da ćete zaista morati doći na Klincijadu i pogledati predstavu Mravića. Samo tako ćete saznati koliko Zmaj stvarno ima glava i koliko je strašan.